Žiri osmog Joakim Interfesta čine reditelji Goran Marković iz Beograda, Laslo Keseg iz Mađarske i Vladimir Milčin iz Makedonije. Oni će uskoro doneti odluku o festivalskim nagradama za koje konkuriše osam predstava iz regiona i Nemačke u selekciji Gorana Cvetkovića. Predsednik žirija Goran Marković je ocenio da je koncept festivala veoma dobar i da se predstave na različite načine, hrabro i često drastično, bave problemom i potrebom različitih ljudi da žive na istom mestu i skladno. U razgovoru sa predsednikom Skupštine grada Sašom Milenićem, Marković je posebno istakao da se festival održava u dobroj političkoj atmosferi i uz podršku lokalne samouprave, što je nazvao presedanom u Srbiji i gestom vrednim pažnje. Ljudi ovde shvataju da je potreba kulture čak i za politiku dobra, a nije kontraindikovana kao što se često misli. Znate, postoje sredine u kojima se umetnici smatraju opasnim ljudima ili štetnim ljudima po vlast. Ne, ovde su ljudi shvatili da je kultura nešto što koristi svima, pa čak i lokalne samoupravi, i zdušno su pomogli ovaj festival i mislim da je to jedan gest koji je presedan u Srbiji i koji treba jako mnogo ceniti. Joakim Interfest je koncipiran kao festival koji daje pozorišni doprinos kragujevačkoj kulturi, toleranciji i razumevanja. Prema oceni prvog čoveka kragujevačkog parlamenta, ovogodišnji Joakim Interfest je nadmašio početna očekivanja. Tako da nije samo ova ideja tolerancije na dobitku, nego i sam knjažesko-srpski teatar, što potvrđuje prvo ispravnost davnašnje ocene da je Joakim Interfest potreban i teatru i Kragujevcu, a potvrđuje i opravdanost naših ambicija da se Kragujevačko pozorište unapređuje kao jedan od brendova grada, ali i mogućih brendova Srbije, u šta bi se i Republika uključila. Članovi žirija osmog Joakim Interfesta upoznati su i sa težnjama gradske uprave u Kragujevcu da najstarijem teatru u Srbiji bude dodeljen status ustanove od nacionalnog značaja, kao i planovima da u perspektivi pozorište ima novi prostor, a grad i operu i balet.